Jedino mi je žao što sada nisam u zadruzi da nastavimo druženje i da se družimo samo. Sada uđem, ja bi se družila samo sa njim. A da li bi ušla sad opet u zadrugu? Pa iskreno ne, jer nekako se odlikla od svega, a da uđem opet bi zezala sam. Kako si reagovala kada je Filip rekao, zamenio event, nazvao te Majom? A da, mislim, rekla sam, nemoj molim te da mi smaljaš s tom osobom. To, ako neko hoće da liči na mene, to je drugo, a ovako da mi se ne vidi. Kako komentarišeš ovo što se dešava? Ne znam da li si ispratila Dalila Car Dejan? Jesam, da. Iskreno, mislim da je njima jako dosadno u braku. Pa je njoj prijala pažnja drugog muškarca, mislim, šta drugo može da bude. A to da li se zaljubila, mislim, njoj prija. Da se zaljubila nije, ali da joj prija, to sigurno. Mnogi... Kada bi dao Dejanu. David te spominje. Znači, ne znam šta već, ja razumijem. Svi ono, svi smo ubrkali vodiće. Kada bi Dejan izašao, da bi smo bilo bilo. Kad smo već kod Davida, bili ste zajedno na rođendanu, kod... I da li ste komunicirali u kakvom... Ne, ne pričate? Ne, ne pričam uopšte. Iako mi je žao zbog toga, ja sam htjela da ostanemo stvarno dobri drugari. Bog da pozdravim, ja mislim, bili smo zajedno, ali ništa. Da li dalje postoje neke emocije? Ne, ne, ja ga stvarno volim, ali volim čoveka i kao, ne znam, neka se mi zaživjela da je dugo i opet kažem žao mi što bar nismo ostali prijatelji. Ko te za sada oduševio na Zdravoviziji? Denis. Da, ja nju obožavam. Ona mi je tandra, ja nišem vrhu. Hoćeš se družiti sa njom kad prođe zadruga? Što da ne, vola mi da izađemo jednom da uprovod. Da, ona... ja ništa. Zavisim to, to mi je bilo. Ona snima klipove za OnlyFans. Da li, da li bi možda snimila s njom? Ja ne, ali što da ne, mislim. Ja nikad ne suđujem. Ako se to njoj sviđa, ako zarađuje na taj način, su mi A da li bi... Šta se dešava sa tobom i sa Anom Korać? Iz kog razloga non stop vas dve povezuju, šta god, tačnije šta god da ti uradiš, bilo kakvu sliku da okačiš, ti si ispala fake, ona je ispala original, šta god da ti obučeš, ti si uvek druga, ona je prva. Šta se tu zapravo dešava? Mislim, da objasniš napokon svim ljudima, jer se to svaki dan provlači po medijima. Naravno, ja sam navikla, rekla sam da razno razne ološe šlepam preko svojih leđa kroz javni život, pa mogu i njoj da malo naznačio, nije mi nikakav problem. Znaš kako, ja sam rekla da se moj život ne svodi na to ko je šta obukao, ko je koga iskopirao, sve smo mi devojke i sve se mi obučimo na, kažem, na sličnim mestima, da li je neko se ofarbao u plavo, ta moja slika na Instagramu izazvala bum, ja se prvo nikada ne bih ofarbala u plavo, jer svi znaju koliko ja volim tamnu kosu, ali eto, drago mi je da ima reakciju, tako da njih ne možeš da vidiš na portalima nigde, niti u novinama, ako moje ime nije usto. Tako da, verujem da je ljudima to zanimljivo i da prosto povezuje s obzirom da postoji reakcija, znaš. I kad god su te osobe gostovale u raznoraznim emisijama, one nigde nisu pričale o nekim temama, kao na primjer kad ja sad dođem ovde sa tobom, pa pričam o jednoj, drugoj, petoj temi. One pričaju samo o Maji Mariković. Da li je to na negativan način, na pozitivan, prosto to je tako. Tako da, one ne treba da me pljuju ili ne znam nije što, one treba da mi budu zahvalne. Što im dajem uopšte marketing i što im dižem cenu na ovaj ili oni način sad.